Ajde, sad ga dodaj. Polako. Dodaj ga! Idemo. Dodaj ga, tako je! Bravo, majstor. Vi stvarno gledate virtualni fudbal? Što fali? Da, stvarno, šta imaš protiv toga? A mi bre. SOA, instituciju. Igra koji svaka druga, uložiš keš i igraš. Gde su vam džojstici? Ajde, idi ti svojim putem, igraj šta hoćeš, nas ostavi na miru. Kako znate da to nije namešteno, a? Kako znate da neki klinci ne igraju Sony PlayStation, vama puštaju taj prenos i lerave ko majmune? Čovječe, ne razumeš. Cijela ova priča je strogo kontrolisana od strane kladionice. Tako je. Kako znaš da nije namešteno? Brate, veruj meni. A što da ti verujem? Zato što ja igram kerove. Kako te vezi ima s kerovima? A ima veze u toliko što se i kerovi puštaju na isti način. Dobro, pa? Pa šta pa, i kerovi su nasnimljeni, mislim. Šta misliš, jel ima prostora da te zavranu na kerovi? Pa ne znam, možda ono, kao snime jednu kasetu pa puste drugu. I tako to. Čekaj čovječe, pa i tu drugu mora negdje da snime, majku. Mislim, Pa to jeste. ja stvarno retko dobijam, tako da si me baš pokolebo sad. Vidiš, nisam razmišljao na taj način nikad. Pa Sve ni je ja. moguće. Inteligencija skakavca. Stvarno niste normalni. Sve je moguće, ne znam, pokolebo sam se da nisu promijenili kaset. Vama treba da zabrane ulaz ovde, za vaše dobro, ozbiljno. Aj, pusti, igra koji svaka druga, samo što ovde možeš da igraš i da se kladiš. Dobro, i ko igra? A Tina Berlin. Aha, šta, Hertha Olimpijakos. Ne, nego Berlin, Atina, razumeš, izmišljeni timovi. A, i timovi su izmišljeni. Znači, Da. vi ste baš deca budućnosti, vama sve je izmišljeno. Dobro, skapirali smo. Mi smo ovde infantilni i glupi smo, ti si zreo i pametan, ajde sad nas pusti na miru, idi lepo igraj one tvoje stvari koje voliš, Zlatibor, Dinamo, Vranje i ostale gluposti. Čekaj, molim te mi objasni, Coja, evo, ne razumem. Koja je razlika između virtualnog fudbala i, na primjer, 3. lige Hondurasa koju ti igraš, za koju niko nikad nije čuo? Za njega je svaka liga virtualna, s obzirom da se u životu nije mako iz onog njegovog bloka. Ajde, izađi napolje. Pa ne, stvarno. Ajde, Tebi sad je tebi je svaki fudbal van Srbije virtualan zato što nikad nisi nigde putovao u životu. Mukni više. Ajde da čujemo. Jesam bio pre 2 godine u Budimpešti, jesam gledao Partizan Videoton. Moram da priznam, to stvarno jeste svetska utakmica, svetska turistička destinacija, svetski putnik Coa. Pa onda jesam bio, evo, pre 10 godina stric me vodio da gledam budućnost Zeta u Crnoj Gori. Jesam bio. Coa, Jesam bio. instituciju. Da li si ti realan čovječ? A što vi sad menjate temu? Što Koju menjate temu? temu? Pa zato što vas leraju klinci, igraju Sony, kući, sprdaju se, vas tu ko majmune zavlače. Čekaj. Idemo. Evo ga, tako je! Šta je? Jao, Prošao tiket! A, šta? 5 soma, sunce ti poljubi. Bre, 5 soma. Svako po 5 soma, Šta, za ove čikice? Da. Da, za ovu tvoju dečju igrariju, kako je ti zoveš. Dobro, daj da vidim šta si radio. Ma nema veze, šta ću to tebi? Da vidim šta si radio. Nemoj to, šta će ti Co? to za decu, nemoj da se To blavi. je za lajke, ti si ozbiljan igrač, drži se svoje igre. To daj mi da vidim, da odigram jedan par, da vidim koje su kvote. Ne treba ti to u životu, mi smo amateri, mi igramo na dojave, imali smo dojave za ovo. Kako je dojel? Ova deca, znaš što menjaju kasete, što igraju kod kuće pa šalju lažnu kasetu. Ajde bre, ne glupiraj se, daj mi da vidim šta je, da evo da odigram još jedan par. Matija, ti i ja ćemo sad da odemo na piće da proslavimo ovo. Može, Matej, ajmo. Halo bre. Pa daj da odigram to do kraja, da tiket. Šta će ti? Ni novčanik sam zaboravio. Daj mi 200 kinti. Molim? Daj mi 200 kinti, zaboravio sam novčanik. A pa ne mogu da ti dam, počinju mi kerovi uskoro, neophodni su. Žicke? Da ti puknem šamar, obrijaću te. Da ti puknem šamar, obrijaću te!